1943. godina. Logor Banjica. Kancelarija kapetana Wehrmachta Heppnera. Guten Tag. Guten Tag, liebe Damen. Was bringen Sie hier? A vi ne znam. Sada svakako i ne želite znati. Da sam nastavila na nemačko, možda bismo preskočili suvišna pitanja. Nastavite, ako ćemo reći da je preskočili. Mein Ehemann ist Herzog Živojin Mišić. Da ste hteli sa par reći da me prevarite. Molim vas da proverite ko je izvesni Živojin Mišić. A vi ne znam. A zašto bih ja poznavao srpsku vojsku? Zato što ratujete. Ko vas je naučio nemački? Kada ste tako drski prema pravom Nemcu, kakvi ste tek prema civilnim vojnicima? Ko ste vi, ženo, šta hoćete? Ko je vaš muž? Sigurno leži negdje na frontu. Logor. Wehrmacht ne pada pred suzama. Znaju to naše majke, žene i sestre. Kako vaše ako ste Nemice? Svi smo mi ljudi. Samo mi zaboravili. Da, tako kažete. U redu. Hvala. Izvinite, vaš muž? Da, vojvod. Najviše odlikovanje za vreme Prvog svjetskog rata. Vi ste, dakle... Njegova žena, sestra inženjera Krichnera, koji je gradio zdanje, gradio na mislim. Želite li... Da. Mislite da sam je ovdje došla zbog kare? Jednog sina ste mi streljali u 1941. Drugi se nalazi u lobu, u Nirberg. Treći Vojislav ovdje na Banjici, poštedite se motorci. Ne činite to, ne priliči vama da molite. Onda učinite to po savesti ili ljudskosti, kogod samo učinite. Zovite mi hitno Vujkovića. Neka nađe Vojislava... Mišića. Vojislava Mišića, da, ako nije kasno. To je vaš najmlađi sin, pretpostavljam. Mein Gott. Nadam se da nas nije zaboravio. Hvala. Mislim da su to pronašli. Mislim. Da, Vujković ga dovodi ovamo. Možete samo tako stajati, uzrujani, pa ćete sina dočekati tako. Čitav jedan život mi je tamo prošao. Vi ste velika žena. Ponosna majka. Otkud vi to zna? Vidim. Da li je ovo vaš sin, gospođo? Nije. To je vaš što goreš. To su mu vaši. Molim vas. Boju ustane. Neka. Mogu sam. Hvala vam, gospodine Bani. Pomaže Bog. Dobrodošli. Nadam se da će pomoći. Sa takvim rečima i srcem ne bi trebalo da pristupamo hramu, gospodine. Onda se vi dobro razumete u reči srca. Ja se zaista nadam. Da će Bog. Ako sumnjate, ne bi trebalo da ste u hramu, gospodine. Sedite, molim vas. Hvala. Bogu hvala. Vidite, nije reč o Bogu. O gospodu je uvek reč. Oprostite, umorna sam. Meni se čini da se mi vrtimo u krug. Recite šta je posredi. Došla sam da spasim ovo malo srce što mi je ostalo. Ja zaista ne bih da budem grub, ali
slabo vas razumem. Rekli ste da se dobro razumete u reči srce, to ste rekli. Jesi. E pa vidite, ja verujem da posle ovog života niče. Recite vi meni za početak vaše ime. Luisa Mišić. Vi ste Vojvodina Luisa Mišić? Da. Prostite, nisam vas odmah prepoznao. Ne brinite, to više niko ne može. Vaš muž je za mene najsvetliji primjer. Ako ne budemo slavili heroje naše istorije i ne budemo se gledali na njih, drugi... Niste mi rekli vaše ime. Ja sam otac Vasilije. Otac Vasilije. Oče Vasilije. Možemo vi i ja ovome do sutra, ali to više nikome nije važno. Pa nemojte tako. Vi ne smete tako. Došla sam ovde da udovoljim čestama, inače ne bi. A šta vam duša kaže? Duša? Da. Duša mi kaže da budem zahvalna što mi je bar jedan sin na slobodi. Pa eto, vidite da još uvek ima nade. Toliko nade da on prebije leže u kući, a ja nemam čime da mu prebijem rane. Oduzeli su mi Živojinovu penziju još pre rata. Šta se dogodilo? Dogodilo se da gledam ono što Živojin nikad ne bi mogao da vidi. Vi znate da smo imali šestoro djece. Čuo sam. Šta mislite kako je živeti kada vam jednog sina strelja i oni čija krv teče vašim venama? Kada vam se drugi gasi u njihovom logu? Poštovana Luisa, ja samo pokušavam da vas razumem. Moj otac, Friedrich Mikler, nije bio za to da sudam za Živojina. I pošto ga nisam poslušala, tačno mi je nacrtao kako će izgledati moj njegov život i da vam kažem, uopšte nije mnogo greško. Budite mu zahvalni. Vi se šalite. Ne šalim se, budite mu zahvalni. Vidite, Luisa, da nije bilo vašeg oca, vi nikada ne biste poneli takve žrtve u slavu Boga. Luisa, vaš život je od čiste svetlosti. Pa priznajte da niste imali tako veliku ljubav, vi biste davno voljeli. Oče Vasilije, ja hoću da promenim veru. Hoću iz protestantske da pređem u pravoslavnu. Ime Luisa promenim u Magdalina. Razumem, ali zašto? Ako iče da novog života ima, ponovo budem sa svojim jednom danom. Ali na taj put se najteže kreće sa sumnjom. Bukovička banja, Aranđelovac, staro zdanje dvora, oficirski bal. Samo jedan ples. Ponekad je kavaljeru dovoljan jedan ples da mu razreši celu stvar. Ostalom, ja bih i mogao zaprositi njenu ruku. Njen otac, inženjer Friedrich Wikner, moj je dobar prijatelj. A i otkriću vam tajnu. Ona se zove Luisa. Uveren sam da bi mogli, da. Samo kad bi imali priliku. Mišiću. Baš za sve plesove. Pa vidite da mogu. Kako vas nije sramota? Mirno! Bilo bi bolje da mladi potporučnik Pitomac Mišić malo manje tancuje po balovima,
a malo više da tancuje ispred školske table, iz fizike, iz strategije, iz matematike. Sramota. Profesore, oni su samo deca. Kakva deca? Oprostite, mogu li da znam vaše ime? Luisa Krikmer. Luisa. Vaše ime je divno, da se nađe u nekoj pesmi. Naprimjer, dok je Luisa snila, moja su jutra bila. Da te neko ne probudi kaj prozor od prolaza. Molim vas da se predstavite. Oprostite. Potporučnik Živojin Mišić, komandir voda 2.47. bataljona aktivne vojske, pitomac Vojne akademije. Drago mi je da sam vas upoznala. Vi već ste učestvovali u ratu. Oprostite, moj srpski još uvijek nije tako dobro. Ako mi dopustite češće da vas viđem, budite uvjereni u vaš brz napredak. Da, mogu se pohvaliti i srebrnom medaljom koju sam dobio u decembru za regularsku službu. Zamenom su već dva srpsko-turska rata. Pa verujem da je pred vama onda svetla karijera. Da, da, ali ako budem slušao vaše dobre reči, povjerovat ću i ja. Za vojnika. Teška su vremena, ide se iz rata u rat. Pa ko bi to svom detetu poželeti mogao? Majko, ja ga volim, razumete? Razume, majka sve razume. Ali znaš li ti, Luisa, znaš li koliko je knjiga napisano o ljubavi? Pa eto, ja i tata živimo srećno, iako su nam drugi ugovorili brak. Ako me ne pustite, pobeći ću sam. Luisa, ti znaš kakav je tvoj otac naredio. Što kaže, tako će biti i učinjeno. Ako sad odeš, na nas više nećeš moći da računaš. Onda će biti zaludi moje i tvoje suze. Razmisli još jedno, molim te. Pa nije on valjda jedini. Žao mi vas. Ne znate vi šta je ljubav. Za vas je to od početka samo obaveza. Obaveza da, ali i poštovanje. Gde toga nema, ničeg nema. Gde ljubavi nema, ničeg. Vidim da ja tu malo mogu pomoći. Zalutim krila sva njegova pisma. Krila? Pa dajte mi, gledate me danima kako plačem i krijete pisma. Jer vidite da ni to nije ugasilo moju ljubav. Pa vidim, vidim, sad vidim. Ali mislila sam proći će, zaboraviti. On je pošten čovjek. Moja radost. Dok je jedan nikada neće osjetiti ni bola ni muke. Dajte mi. Jurijana, ja stopam. Tebi, sine, suze radosnice, a meni suze žalosnice. Šta ako je tako, Bože, voli? Samo u tome nemoj. Luisa, on je i druge vere. Ja ti ne želim suze nikada više. Ja se, majko, suze ne bojim. Hoću pisma. Svi smo mi hrabri dok nas neka nesreća ne zadesi. Onda bi u mišju rupu da se sakrijemo, za slamku uhvatimo. Idi u moju sobu, u fioci su ispod Biblije i od mene više ništa ne traži. Ocu pisma ne spominji. Luisa, stani, vrati se. Thank you.
Ali dok je Živojin bio uz mene, meni ništa nije teško padao. Svašta smo nas dvoje zajedno prošli. On je uvek bio dostojanstven, a to je meni bilo najvažnije. A zašto ste došli baš u ovaj? Zato što smo se Živojin i ja u njemu venčali na današnji dan, 884. Izborio se za vašu ruku uprkos svemu. Jeste li pre nego što sam sudala za njega, on je tražio moju ruku od Kriknerovih jedno 13. Ja sam plakala, mati je brisala suze, otac je bio dosledan, ali je zato Živojin bio uporan. Ja sam sigurno pristrasan i oduševljen veličinom svega što ste prošli. Ja u svemu tome vidim samo svetlost. Još uvek je magla, gusta magla. Pa rat je, razume se. Ali bilo je ratova i ranije. Jeste bilo. Meni moj, Živojin ovde. Meni ništa ne bi teško padalo, on je bio moj razgovor. Ja njega tako uveče, nekad sanjam. Pa se svi ti ispričamo i ujutru mi bude laš. Luiza, vi ste heroj koliko i vaš muž. Ako vam je stalo do života vašeg sina Vojislava, vašeg Radovana i vaših kćeri, čujte me. Vas je duša vama dobila. Sred rata mi govorimo o duši. Pa, ima li išta svetije ovo za? Išta. Toga nema. Sve češće sanjam slike detinjstva o kojom mi je govorio. Ne znate to nešto? To znači da vaša ljubav još uvek traje. A bio je nestašan detinjac. A kako ga je ono mati zvala? Otkud vi to znate? Pa vidite, moj stariji brat je pohađao Vojnu akademiju i naravno izučavao Mišićevu strategiju. Pa i negdje i to pronašao, ja se stalno prisjećam, kako to greši? Bubica! Bubica! Mati Anđelija zvala ga je Bubica. Da. A brat Lazar zvao ga je Žuguć. Mati Anđelija imala je 13 dece, a kad se Živojin rodio, 8 je bilo živi. Samo Živojin bio nešto slabog zdravlja, zato ga je Lazar i slao u vojnu školu. Ipak nisam čuo za izdržljivijeg čoveka. E pa to vam je zbog koza. Kakvih koza? Stalno je ponavljao, ko koze nije čuvao, taj ne zna šta su muke. U velike batine se dobiju kad koze odu kod komšiju kukus, velike. Bravu izdržljivost je stekao uz majora Kirijejeva, koji je bio njegov veliki uzor. Pravi zagovornik slovenske ideje. Mislim da nikad nije prošao ni godinu dana da ga bar jednom ne pomene. Da, Živojin je, koliko znam, nesuđeni ruski pitomac. Sve. Nije kome je rečeno, nego kome je suđeno. Prvojaca pobegu u Rusiju, a za njim i Vojan. A zbog čega je Živojin toliko pominjao ruskog majora Kirijeja? Zato što je to bilo njegovo vatreno krštenje. Pitomce su poslali na front za vreme srpsko-turskog rata. I negde kod mesta Korito na bugarskoj granici, Živojin je rasporedio kolubarski bataljon i onda je bio predstavljen majoru Kirijejevu, a imao je crvene pantalone, što je bilo jako neobično u ovom ruskom velikanu. I posle nekoliko rečenica, Kirijejev ga pozove kod sebe u Rusiju. A pričalo se da su zajedno posećivali izvesnu Hadžistanu. Išli kod nje na gibanicu. Ona bila turska špijunka. Šalio se Živojin sa mnom, mislio ću ja budem ljubomorna na tu kafečicu. Dobro, krenu oni na front, a seljaci sve ove puške koje su dobili, prodali Turci. Živojin nikako nije mogao da se pomiri sa tako niskom svešću pograničnog naroda. Da vidite kakvih sve ljudi ima, neki bi sve dali za šaku duka. E, da su dukate dobili. Jedino je Kirijejev podrio srpsku braću. Dok se pucalo, svi bi bili na zemlji, osim njega. Srpsko-turski rat. Bojište u istočnoj Srbiji. Dole glavu! Dole glavu za mnom! Narediće! Narediće! Odmah pozovite rezervu! Na perjon! Na perjon, malci! Misiću, čim dođe rezerva, odmah sve vojnike rasporedite po desnom krilu. Ali Majović, rezerve nema na gdje. Nema! Kako nema? E pa onda,
ovlastite narednika Nikolu Markovića, neka odmah ode po rezervni bataljon, a njihovog komadanta neka strelja na licu mesta, neka ubije kao psa, gdje god ga nađe. Kapetan Petković je teško ranjen. Ranjen? Onda je on heroj. Neka mu je Bog u pomoći. A vi, Mišiću, kada ja poginem, slobodno uzmite moju sablju. A sad i kesu sa 100 dukata pošaljite za Moskvu na ruke generalu Černjaje. Razumem, mene! Ništa ti ne razumeš, dole glavu! Prvo su nas izdali seljaci, a sad i rezerv. Svaku svoju bitku bije. Ne sme se gubiti moral. Moral se nikad ne sme gubiti. On je najvažniji za svaku vojsku. Ako kapetan slone, pa šta vojnika da očekujemo? Nije meni Mišiću žao poginuti za srpsku braću, ali mi je žao da gledam kako srpska braća nerado živo daju za sopstveni narod. Znate da među svim profesorima akademije nisam sreo nikog kao vi. Možda, možda. Samo bolje se vi spremite za veliku bitku sa samim sobom. I upamtite, napred, napred, uvek napred, potporučniče, bolje i u smrt. Samo nikad ne stajati. I upamtite i ovo. Život. Život je velika i teška bitka. Biće mi čast da jednog dana budem vaš pomoć. Biće, Mišiću, biće. Ali ajde prvo zajednički da dobijemo ovu bitku. Na period! Na period, malci! Na rečijem, napad! Napred, braćo Srbi! Napred! Majore! Najme! Majore! Majore! Majore, Kivije! Majore! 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 Teških bukagija, a nema vas na proslavi godišnjice ubistva knjeza Mihajla Obrenovića. Smrti se ne treba nikad radovati.
Ili vas je to možda mladi kralj Aleksandar Obrenović instruisao? Dužnost je uvek odazvati se kraljevom pozivu. Da, vidite, gospodo, bez obzira šta mislili o sadašnjoj vlasti, vlast je vlast, a vojska je vojska i zato ste vi, gospodine Mišiću, ovdje. Pa da, gospodine Pašiću, vi lepo savjetujete mladog kralja Aleksandra Obrenovića, a on vas isključuje iz politike. Govori po čitavom Beogradu kako je Nikola Pašić kukavica i izdajnik, pa onda vama iza leđa brže bolje osnovaše novu, napredniju radikalnu stranu. Mislim da nije pristojno iznositi takve klevete. Bez obzira da li se slažem sa gospodinom Pašićem ili ne, njegov doprinos našoj državi uvek je bio bez pogovora. Mišljenje je tu da bi se iznelo. Gospodo, ja sam ostao izvan politike i hoću sa vama dobronamerno da porazgovaram. Pa vi ste iskusan čovjek. Vi bar, gospodine Pašiću, znate da su sve dobre namere i svi putevi u pakao upravo popločani dobri namere. Da, upravo zbog toga sam vam i prekinuo slavlje. Jer vi sebi dajete za pravo da odlučujete o tuđem životu i o smrti? A ko ste vi da tako nešto tvrdite? Ko ste vi? Bivši gradonačelnik Beograda, bivši predsjednik Narodne skupštine, bivši lider jedne političke stranke. Ja ne vidim ni jedan razlog zbog koga biste se vi pozivali na slavnu prošlost. Previše je tu bivše gospodina. Oni misle da biste baš tako ponašali da je funkcija gospodina Pašića aktivna, Dragutine. Ja sam za profesionalizam, gospodine Pašiću, ovo postaje neprijatno. Potpuno vas razumem. Zaslepeni ste svojom moći, gospodine Dimitrijeviću, velikom mržnjom i željom da vladate i senke, a ispred toga kitite se rodoljubljem srpstvom. Smetaju vam ovi koji nas brukaju. Gospodine Pašiću, ja vam najozbiljnije kažem, nemojte se javno sastajati sa očigledno bivšim vladarima. Šta ja onda da radim? Da sedim skrštenih ruku i da pustim da se zlo proširi? Da, da, čistima je sve čisto. Vi ste najbolji primjer. Dosledan asketa, Apis, ako se ne varam, sveti bik. Božanstvo? Živoj mi Mišić, ja do sad nisam obratio pažnju na to što ste vi govorili. Vi izgleda zastupate drugu stranu. Znači li to da ste vi pripadnik Aleksandra Obrenovića? Ja zastupam stranu naroda i vojske i ne dozvoljavam da iko kalja naš obraz. Jasno mi je šta gospodin Pašić ima na umu. Kompromis, gospodo, kompromis. Moramo iznaći rješenje za ovu situaciju. Jasno je da o našem kralju i Bugarska i Rusija imaju veoma loše mišljenje, ali molim vas, prevrat se ne sme izvesti krvavo, pa to bi osudilo čitavo čovečanstvo. A i šta bi rekli? Rekli bi da ste vi gori od kralja i obrukali bi Srbiju za sva vremena. Nego, gospodo, dajte da zajedno, da ga zajedno ubedimo da abdicira. Pa dobro, ima li išta gore od one kurveštine Drage Mašin koja bi svog rođenog brata da postavi za prestolonaslednika? Gospodine Pašić, srpski narod je siromašan, jadan, bedan narod. I on se ne razume u te vaše abdikacije. Sem tih abdikacija mnogo bolje se razume u atentate. A i te druge vladavine naših vladara nikad se nisu dobro završile. Niko treza Miloša, niko treza Mihajla. Mislim da se bavite prizemnim stvarima. Treba odlučiti šta je narodu dugoročno najpotrebnije. Dok vas ona zanosi svojim haljinama, narod stoji u mestu i aplaudira kao u cirkusu. Morate imati jasan plan, cilj, strategiju, šta sa državom, ne za danas i sutra, nego za vekove koji dolaze pred nama. Ne bojte se vi, Mišiću. Nije naša organizacija od juče. Imamo mi i plan i podršku. Gospodo, bilo mi je zadovoljstvo, proslava i uvijek. Najlepše vas molim, prekinite, obustavite tu stvar. Pa nema ništa crnije od proslave nečije smrti i najavljivanja novih ubistava. Kakve će vam ruke biti? Crne, baš kao i ime vaše organizacije. Bivši ljudi, bilo mi je zadovoljstvo. Ako ja i jesam bivši, gospodin komandant Drinske divizije još uvijek je u aktivnoj službi. Da, Živojin Mišić, komandant Drinske divizije. Uostalom, vidjet ćemo dokle.
Vi, Mišiću, očigledno pripadate onim oficirima koji ne razumeju kojim putem idu moderne države. One moderne države koje hoće da stanu u red modernih evropskih država. God imali na umu, ovaj narod ne zaslužuje nepoštovanje, ni tajne službe, ni tuđe običaje. A taj narod će platiti najveću cenu vaših avantura. E, zaprobat ćete ga. E, baš zbog tog naroda. Mi ne poštujemo one koji ne poštuju narod. I mi smo tu da zaštitimo taj narod. Naša tajna organizacija Crna ruka i postoji da bi zaštitila od narod i to da bi ga zaštitila čak i od vlasti. Tako je. Sad pokazujete svoje pravo lice moćnika i senke. Hoćete da se i u zlim stvarima ugledamo na velike, jeli? Gospodine Pašiću, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Mišiću, vi ste dobar oficir. Potrudite se da to ostanete i dalje. I nemojte pokušavati da razumete stvari o kojima pojma nema. A vi, gospodine Pašiću, vi odavde pravo trkom kod Aleksandra Karađorđevića i slobodno mu sve ovo prenesete, razumete? Ja nisam kurir, gospodine Dimitrijeviću. Svako neka radi svoj posao. A ja sam ovo smatrao važnim po svojoj bivšoj dužnosti. Vaša tajna crna ruka udarit će temelj zla i postati vlast iznad Srbije za sva vremena. Šta ste rekli? Šta ste rekli? Da ćemo mi postati izvor zla? E pa drago mi je, gospodo, drago mi je da smo se par večeras jasno razumeli. Bilo mi je zadovoljstvo. Vanredno penzionisanje. Nije imao hrabrosti ništa da mi kaže. Sramota ga! Prećutao je čak i to da su Englezi zbog kasapljenja kraljevskog para prekinuli sve diplomatske odnose sa Srbijom. Ni reč. Putnik ili Pašić? Putnik. A da kazna mi je jasna. Penzija! Uostalom, rat je završen, sad je vreme za dvorske i političke spletke. A Pašić? Kao da je juče bilo kad je posle prevrata dobio na izbor. Eno ga sad sluša njihova naređenja. Ma sve je to meni, moja Luiza, jasno kao da. Nikome ja ne zameram. Svi se oni sad drže jedni drugima za skute i čuvaju svoje položaje i fotelje. Pa zar ima među njima i jedan oficir odlikovan za svoju uspešnu ratnu službu? Ha! Živojna, stvarno ne znam šta su se navrzi na tebe ako drža za obrednicu. Ja sam i suviše pošten. I suviše iskren. Oni vole ove meke kao vosa. Mene je sreća majka na vreme oblikovala. Dostojanstvo je najvažnije. A penziju ćemo preživeti. Ajde, šta je tu? Sad ćeš bar imati vremena za decu. Ora mislite čega ćemo živeti. A ne traže oni Živojka. Uostalom znaš kako sam ih vaspitala. Srećni smo samo kad smo skupa. Makar i oklevetan i nabeđen, Obrenovićevac mora iz vojske, to je jasno. Zasluge za narod u ratovima u miru ne važe. Evo nam, Eleonore. Kad ocivi nam nešto na violini, ti malo razbiti čiz. Biće bolje. Pa ne žuri! Nećeš tako ništa rešiti! Ne viči. Probudit ćeš brata. Tek ja vič od zasnu. I sedla, i konje, i opremu, i sve. Šta se zbiva? Majko, ti to plačeš? Odakle ti da plačem? Kažu da će neka bolest da napada životinje, pa otac hoće da nas zaštiti. Ostalo nisi mala da postavljaš toliko pitanja. Gde si sestra? Nisam ti ispričala. Olgi se udvara jedan mladić. Zašto mi to ona nije rekla?
Nekoliko, on je divan. Ide u Trgovačku akademiju kao naš Radovan. Da je neki Nitkov, ja bih ti odavno rekao. Odavno. Koliko to mi ima? 3 mjeseca. 3 mjeseca! Pa majko Božja, znači ti šta se sve može dogoditi za 3 mjeseca? Bolje se brini što ja nemam udarača nego što moja mlađa sestra ima. I ne znam šta nam slijedi. Znači, zato prodaje konje. Proda! Majko, zaustavi ga. Zaustavi ga, zar je dosta došlo, pa to je nešto najljepše što... Najljepše što imamo je naša porodica! A sve ostalo može da ide i da se meni. Nemoj to nikada zaboraviš. Nego, ajde. Idi po Anđeliju, još malo ću rad. Posle ljudi mogu svašta da priče. Kažem ti to zbog oca. Njemu je sad najsluđen. Hoću, majka. Idem. Ne brini, svi ćemo biti uz njega. I molim te, majko, kažem. Nemoj nikad više suza od mene da priješi. Znaš da će mi biti lakše ako otočemo zajedno. Nisi dužna da sama teret nosiš. Idi, Evert, mrat. Ja ću spremiti večeru dok se odmah nema. Jedino je kum Svetislav donosio hranu iz Kuganika. Prosto ne mogu da verujem. Studenti kojima je predavao spuštali su glavu kad prođe pored njega. Za sve je bio bivši čovjek. Ali znao je sve to Apis vrlo dobro. Da, dakle, ispunile su se Apisove pretnje. Da, samo što sam ja bila spremna za trpljenje. I dobro je da ste takvu mudrost stekli na vreme. Pa šta vi mislite da bih ja stigla do ovde da nisam verovala da zlo ima kraj? Vera je kao biljka. Ona mora stalno da se zaliva i stalno da se ne bije. Vidim, vi ste sve to lepo iščitali u tim vašim svetim knjigama. Samo život se ne može naučiti, pročitati, predvideti. Ja sam svoju veru odgajala manje, zalivajući suzama, više verujući u neminovnost pravde. I samo nastavite da je zalivam. Pa možda sam odrezala neke grane. Teško je stablo što se suši da ih nosi. A zato čekamo nove pupaljke. A koreni, koreni su najvažniji. Otkako sam prodala te mamine ogrlice, vraćaju mi se očeve reči kao usud. To je zato što mu niste oprostili. Opet vi opraštanju! Ne, to je prvo što treba da uradim. Ovako dalje nećemo moći ni vi ni ja. Sad sam i ja odgovoran pred Bogom za sve što ste podijelili sad. Dobro ide mi onda. Neću da još jedna duša ispašta zbog mojih muka. Luiza, stanite, nisam tako mislio. Ako sada odete, niko neće imati mira. Samo ćete proširiti taj krug nereda oko sebe. Došli ste u pravo vreme. I u danima najvećeg poniženja i gladi, Živojinove reči su bile, takva je vreme. Drugo, vanredno, penzionska.
put kad smo se sreli, znate šta bi rekao? Vi ćete me zastupati na dužnosti načelnika generalštaba i ja vas uveravam dok god sam ja ministar vojni, niko drugi se vas neće sesti na to mjesto. Uplašili su se kad su na vas došli krvoprolićem, strah je se ulio u kosti, pa zato i misle da ste prenuti. E, vas da je to bilo u našem narodu, uvek ti prilepe ili ovu ili onu stranu. Ma, to je njihov obraz. Ja sam vas zvao da vidimo od čega živjeti. Naime, upravo mi je Putnik nedavno obećao da će otkupiti 1500 primjeraka moje strategije koju sam predavao na akademiji, a ostatak od štampe, veli, možemo dati oficirskoj zadruzi uz dobar proces. Odlično, odlično, divne vesti, čestitam. Pa sam mislio, ukoliko se vi slažete, da mi odmah počnemo sa pripremom za štampu i da zajednički otvorimo štampariju. Pa da svi valjamo od toga posla, znate, u ovoj situaciji ja to nikako ne bih mogao sama, dođu ne bez vaše pomoći, gospodine Pavlovi. Ja mislim da će Ljuba Davidović biti raspoložen to predamo kod njega u štampari. Odlično, odlično, Ljuba. Treba će, Boga mi, par mjeseci da pripremim knjigu za štampu, a posle toga možemo da otkupimo mašinu iz Nemačke pa da štampamo i druga izdanja. Bilo bi dobro, gospodine Mišu. Poštovanje, gospodine Pavlović. Poštovanje, gospođa Luiza. I, ima li kakve novo? Štampat ćemo strategiju u 1500 primjera. Pa dobro, to je nešto za početak. Na dušu skromnije ćemo živjeti, ali na selu imamo sve. U to ime. Živeli! Živeli! E pa ja bih sada morao da krenem. Gospođa Luiza, prijatno. I vama sa srećom sve. Gospodine Mišiću, ne brinite. Ljuba Davidović će sigurno prihvatiti vaš predlog. Puno vam hvala i do skorog viđenja. Svako dobro, gospodine Mišiću. Prijatno, dr. Pavlović. Prijatno. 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 Šta će biti sa štampariju? Pa pusti sad štampariju. Putnik mi je poslao tajni poziv. I vratit će se. Ne. Odbio sam. Pobogu su vojne, već smo uzeli zajam od 15.000 upravnih fondova za Eleonorinu svadbu i ogrinju veri. Pristajem da me vrate samo u rang u kojem sam penzionisan. Pravo se. Izvini. Želim da uvek hodaš uspravno uprko svemu što nam se događa. Sve ostalo ćemo preživjeti. Kao što smo i do sada. Ne znam što bih da nije tebe. Poprosti mi što ti, djeca, prolazite ovo sa mnom. Znaš, moja baka je dobro. Muškarac i žena su kao stablo i loza. Samo ako je stablo uspravo, žena može da se razvije. Ako li krivo, žena muzi po zemlji i tvoj. Ti si moj stablo. Naša deca su naši grozni. Nisi mi to nikada do sada rekla. Volim te. Načelnika glavnog generalštva. Baš je taj Pašić stari lis. E pa da nije bilo tog lisa, ništa se ne bi dogodilo. I posle su ga ponovo penzionisali. Jesu. Pa se Aca prije toga vratio iz Rusije. Otišao Živojin za Niš, Acu ostavio u Beogradu da čuva mene i sebe. Jedno večer ja uđem u Živojinovu sobu, vidim nema njegovog karabina. Mislim, ovaj opet pobegao za Rusiju. Kad on već stigao do Prokuplja, oči same Kumanovske bitke, prvi je ušao u Kumanovo i oslobodio taoce oči same bitke. Vaši sinovi su hrabri, definitivno. Otac ih nije štedao. Kako ih je štedao kad su ratovali isto kao i ostala vojska? Dobro, prođete, balkanski prođe, Vitor. A pis nije mogao da smisli Živojin.
Okrivio ga je za upad albanske vojske 1913. godine. Još te ne znam šta je tom čoveku. Krivio je mog muža što je tvrd u stavovima kada je vojsko u pitanju, što se protivi i kralju. I šta on? Pak u stvari, prodaj kuću i u prokuplje. Uopšte ne znam kako sam sve to podala. Nešto mislim, njemu je teže. Da se nasmešim da mu olakšam muke. Oni licemeri. U penziji mu uređaju ordenje na grudi, kao da od ordenja možeš ručak da skuvaš. I vi o tim svim vašim stradanjima nikome do sada niste govorili. Kome da govorim? Penzionišu ga opet, a srećom nismo dugo bili penzionisani. Kako to mislite, sreće? A došao je prvi svetski rat. I bio mi opet potreba na cero, posebno Kolubara. I svi su pogunjili glave posle ovog atentata u Sarajevu i svi su krivili Apisa, on se uopšte nije trudio da opovrgne okošta. Samo i sam regent Aleksandar je porastao. Pored crne ruke nicala je bela ruka koja je na kraju crnu ruku i uništila. Apis je bio streljan zbog majestog predata. Da se zna ko je vlast iznad vlasti. Znate, oče Vasilije, ja i danas mislim da je kralj Aleksandar ubijen u Marseju zbog Ferdinanda u Sarajevu. I tako vam je uvek, i kad se pogleda i u napred, sednica vrhovne komande u Valjevu. Ni bez Makedonije. Samo treba još i Arbanasi da udare na Prištinu, a Rumuni na Banat. Da, Evropa bi htjela da rešava svoje probleme, deleći naše teritorije. Da, najlakše založiti tuđu stvar, nekako manje ih boli glava. Da. Makedonija, Bugarskoj, Dalmacija, Italiji, eto tako bi naši evropski prijatelji želeli da rešavaju svoje probleme. Vaše visočanstvo. Vaše visočanstvo! Molim. Ja predlažem da prihvatimo predlog saveznika. Molim. Žrtvovanje Makedonije sačuvat ćemo Srbiju. Sačuvat ćemo narod od bezumnog stradanja. Molim vas da se urazumite. Izgubit ćemo trećinu stanovništva. O budućnosti da mi govorite. Zovete li vi čovječe šta govorite? Da. Razumeš šta govorim? Razumeš šta govorim, vaše visočanstvo, molim vas! Gospodine predsjedniče vlade, ja želim da znam šta vi predlažete. Samo pre toga ja hoću da vam kažem da ja neću pristati ni na kakve uslove koji dovode u pitanje ponos Srbije i koji dovode u pitanje njen teritorijalni integritet i suverenitet. Potpuno ste u pravu, visočanstvo. A ja predlažem da prvo obuzdamo naše političare i oficire. Svi oni imaju neko svoje mišljenje, samo da zbunjuju narod. Da ništa im ne valja, što god da uradi. Eta su naši seljaci takvi, ništa ne bi uradili. Oni se bore i za slobodu i za Srbiju. A zašto vi, Mišiću, čutite? Nisam dobio reč. Molim vas, ovo je vanredna sednica vlade Srbije u ratnim uslovima, ostavite se tih protokolarnosti. Moral, prestolonasledniče, vratiti moral vojnicima. A
kako da vrati moral vojnicima kad je sneg namaljen u gotovo do stomaka. Da je moral najvažniji kod vojnika, naučio me ruski major Kirijev. Vi ste ruski đak, trebalo bi da to znate. Ostavite se vi toga čiji sam ja đak. Rešenje, Mišiću, rešenje. Hoću da čujem vaš stav po pitanju Makedonije. Makedonija je rešena stvar. Niko neće svoju očevinu davati ni prodavati. Dalje, molio bih vas da što pre formirate đački bataljon. Da, na front svu našu nacionalnu inteligenciju, sve za bušante. I sve đake na front. Gospodo, gospodo, to je ludo! Molim vas, dosta više! Pa čekajte, molim vas, kako mislite đake? Pa ko će ostati, ko će opstati? Gde nam je budućnost? Rat je, gospodine predsjedniče, sada važe drugačija pravila. Jedan đak na čelu trupe daće više bolje i motivacije nego bilo kakav komadan. Vratit će veru i moral. I kad smo kod toga, molim vas, izbacite iz upotrebe reči kao što su poraz i kapitulacija. Mislite samo o pobedi. Imate pravo, Mišiću, ali možda ipak treba poštediti đaka. Ne štedim ni rođene sinove. Rat je i nemamo vremena. Koliko smo samo izgubili na selitne špekulacije i zasedanje, to je moj stav. Uostalom, kada biste vi videli oduševljenje kod tih dečaka tamo, promenili biste svoj stav. Ja sam saglasan. I, obzirom da nemamo vremena i da je situacija takva, prestolonasledniče, dopustite da komandujem prvom armijom. To sam ja, Mišiću, još sinoć hteo da vam predložim. Šta vi kažete, vojvodo? Ako iko može nešto da uradi sa prvom armijom, onda je to Mišić. Pavloviću, neka Mišić uzme moj automobil i neka ode do Mionice i neka tamo preuzme komandu od vojvode Bojovića. Zvonim. Gospodo, vanredna sednica vlade je završena. Mišiću, idite i preuzmite komandu nad prvom armijom. I šta učinite? Učinjeno je! Železnička stanica u Skoplju. Đački bataljon, 1300 kaplara. Kafana. Sve se moj burazer u naše građanske sudbine u kafani začinju njoj okončavati.
Ovde se vodi politika, osnivaju stranke, smenjuju vlade i dinastije. Ovde se napijamo, veselimo, pišemo patriotske i ljubavne pesme. Propada. Ti kažu, a ja volim kafanu zato što njoj niko nikog ne poštuje. Ta jednakost je div. A ovim ratom izmenit ćemo ceo tok naše istorije. Postaćemo drugi narod. Bićemo evropska država. Posledice su nesagledive. Ne. U istoriji ta Evropa nije bila samo svirepa prema nama, nego i glupa. Ali pobedom na Ceru mi smo naterali tu Evropu da sazna gde je Srbija. E, ljutu rakiju! Pivo. Crno vino. Živojin Mišić, komandant prve armije. Pomaže Bog, junaci!
Sedi, prijatelj, sedi. Joviša, je tako beš? Jes, Joviša, Joviša kukala mu majke. Šta će ti te lete, Joviša? Za krsta će, sinovim. Ako ne daj Bože ne mogatno, da se sklone od posljednjeg. A gde su ti, sino? Trojica u tvojoj armiji, ako Bog da. Četvrti bešne, kod Stepe. Pogibe na celu. Bez belega nesrećnik da Ivan ovu zemlju gazi. Moram te nešto pitati, đenere. A nemoj da se ljubiš. Ti mora da si nešto teško naumio kad celu noć u ovu vatru pili. Ne zameri. Ti i ja smo sad punopravni. Ja sve što sam imao, ja sam ti dao, više ne imam šta. Dobro, isklonio ove lete. Baci to u vatru, baci, ne sluti. Što ti živoj ne smeta slutnja? Vera ima i gornji i donji kraj, vidiš taj donji kraj? On ti zadire pravu dušu ovde. To ti se nikad u reč ne pretvori. Ali ajde, ako ti oči kvari, sklonit ću to od... Nego reci ti meni, generale, kako ti ceniš, dokle će ovo naše da traje? Misliš, ne može se dugo, a? Čovjek može puno, a narod? E, narod može sve, bar ja tako razabiram ovu našu nesreću. A uznaš li se ti u Boga? Nije ti ni Bog za oliku muku i nevolju. I on kad kad kao da se pomete. Jel ti to onako ili zaozbilj? Vidiš, kod mene ti se to onako i ovo zaozbiljno baš mnogo i ne razlikuje. A ti baš nameran da ne popustiš švabama, a? Nameran sam da švabe isteramo iz Srbije ako Bog da. Ja. A gde su tvoja deca žena? Dva su mi sina na bojištu. Starija čerka bolničarka, jedna mlađa s majkom, Kragujevcu. Sinovi oficiri u pozadini, jašta. I usobični soldati. Vojnici su na položaju kao i tvoji sinovi. E pa, hvala ti, generale. Sad za svoje sinove više ne bi. I hvala ti na ovoj lepoj vatri. Evo, sad će biti još i bolje. Da si živ i zdrav. Živoj ljudi. Pa spiste vi štapski govnari! Svi vrhovne komandi!
Kapetan Pavlović, halo! Kapetan Pavlović ovde. Halo? Halo? Ovde Žitko Pavlović, pomoćnik vojvode putnika. Ma molim vas, gospodine Mišiću, nemojte da psujete. Pa kako se ponašate, nismo mi komordije. Šta vi Živko hoćete, ko je vas zvao? Neću da govorim s pomoćnicima. Vojvoda putnik mi je naredio da vas saslušam. Zahtevam da odmah izdiktirate dispoziciju prve armije, jasno? To će učiniti moj pomoćnik pukovnik Hadžić. Mišiću, zapamtite da ja nisam vaš ordonans. I zapamtite, Mišiću, ja vršim samo svoju vojničku dužnost. I Hadžić će da izvrši svoju vojničku dužnost. Hadžiću, evo vam Živka Pavlovića odgovorio na pitanje. Ne prekidaj! Halo, govori pukovnik Hadžić! Ne prekidaj! Halo! Generale, traži vas vojvoda putnik. Halo! Halo! Ovde je putnik. Daću vam vrhovnog komandanta, Mišiću. Kažite njegovom visočanstvu Aleksandru to što ste naumili. Sa princevima nemam o čemu da razgovaram. Sa jednim ruskim, đakom neću da govorim o komandovanju armijom. Ama recite to lično predstavom nasledniku Karađorđeva. Ja ne služim kraljeve i ne tresu mi se gaće pred Apisom. Čujete li me, vojvodo? Halo? Da, čuo sam vas vrlo dobro, Mišiću. I upamtit ću vam svaku reč. Da, ja sam vaš vrhovni komandant. I vaš budući kralj. Bićete kralj, ali samo ako ja spasem prvu armiju. Ne možete vi ništa svojim inatom da spasete. Imate da izvršavate moje naredbe i da se pokoravate komandama vrhovne komande. Samo u okviru svojih komandanskih ubeđenja, visočanstvo! Ja sam vas postavio za komandanta prve armije. Niste je nasledili. Suvomor nije vaša očevina. Ni Srbija nije vaša očevina. Niste nasledili narod. Nisam nasledio narod, ali sam nasledio brigu za njega. Od Karađorđa, od pradede, od dede, od oca. Zahtevam da odmah izvršite naređenje. Odmah da povučite narednu povlačenju. To je moja poslednja reč. I ja ću da kažem svoju poslednju reč. Neću da izvršim vaše naređenje. Stukujem na sve. Šta ste rekli? Šta ste rekli, prosto nasledniče? Alo, govori putnik. Alo, Mišiću. Kakav vas je to stršljen pejno na Suvoboru pa bucate? Slušajte me, Mišiću. Za urede i psovke nas dvojica ne možemo noća da pozovemo jedan drugog na gol. Neka telefonisti i pisari pričaju o tome kako se putnik i Mišić ne razlikuju po znanju srpskog jezika od svojih komordžija. Mene i vas noćas ne sme ništa da uvredi. Ostavimo taj luksus za pobedu. Dajte još jednom da razmotrimo vašu nameru. Onako razborito kao kada bismo razmatrali stratešku ideju Fridriha Velikog, inače ćemo obojca timariti konje papskom naredu. Slušajte, govorite. Ako prva armija prestane da brani vododelnicu između Kolubare i Zapadne Morave, neminovne su sledeće posledice. Treća i druga armija moraju da se povlače jer ne mogu da odbrane svoje dugačke i tanke bokove. Moramo da napustimo Beograd. Padom Beograda ugrožava se front u celom Podunavlju. Sve su te vaše strateške kombinacije, gospodine vojvodo, logične i tačne. Ko bi drugačije odgovarao na ispitu, ne bi postao general štabni oficir. Pa u čemu je onda stvar? Ono što se samo jedan put čini, što se ne uči i ne ponavlja, to... Pa shvatite, poverujte, ja sam na položajima i bolje od vas znam stanje trupa. Armija mi se raspada, vojnici sad nagonski pod pritiskom samo o svom opstanku misle. Moram da im dam vremena da pojme, da im onaj tamo zemlju pogazi, kuću pali, decu truje, da se razlute na Švabu, razumete li me? Nastavite, nastavite. Ovu će bitku dobiti onaj koji neprestano iskazuje inicijativu, a ja je sad nemam i ne mogu je imati dok su oni u zamahu. Jači su sad, guraju me, odbiće me ovako do Kosova začas. Moram, vojvodo, moram da se izmaknem, da uhvatim zalet pa da udarim. Ovako kad smo u koštacu, drži me za ruke, lakše mu je da ide kroz nepoznat predeo za mnom, a kad odstupim,
kad ih ostavim samo nekoliko noći u nepoznatoj planinčini na mrazu u Kojebini, plašit će me se sa sviju strana, tvrdim vam, počovek, sutra neće znati šta ja hoću ni šta ja mogu. Pomutit će ga neizvesnost. Još činjenica, mislim. Ovu će bitku dobiti onaj koji neprestano iskazuje inicijativu, zato mi treba da samo 2-3 dana naš vojnik ne čuje i ne vidi Švabu, da se najede, okrepi, oporavi, da može da potrči uzbrdo. Nastavite. Pobedit će onaj koji bude mogao pre da istrči na čuvik, dužde da marsuje, dužde da ostane na snegu, a to će biti prva armija. Jemčim vam glavom. Aj, veliki je to rizik, moj Mišiću. Rizik posle koga sledi kapitulacija. Odmah povucite naređenje o povlačenju. To ne mogu da učim. Niti mogu, niti hoću. Rekao sam vam šta mi je dužnost da vam kažem. Onda primite moju ostavku na komandu prvom armijom. Ucenjujete. Nemilosrdno ucenjujete noćas Živojine Mišiću. Alo, alo, ko je prekinuo vezu? Alo, zovem načelnika vrhovne komande vojvodu Putnika. Kako se ne javlja? Zašto? Neće da se javi. Vazika kašljivi neće da se javi, da ga pas njegov poklevalo motorno. Alo, ovde Živko Pavlović, pomoćnik vojvode Putnika. Molim vas, komandanta prve armije. Šta još hoćete od mene, Živko? Hoću da vam saopštim da su noćas vrhovna komanda i vojvoda Putnik doneli odluku da prva armija može da se povuče na položaj zapadnog Gornjeg Milanovca. Uzdravne, vrhovna komanda. Valja sutra poraniti. Hajde. Borče, ja učinih što mi je u znanju i u moći. Malo je, znam. To čudo. Ako postojiš, čini ti. Sela se razbežala, kuće se nakrivile, zabrani nagoreli, nigde ptice. Samo što nije sunuo sneg. Pa će da sahrani mrtve i ljude i stopa. Da je zaravnao verovove i rupčage od granata. A čujem, u Valjevu se slavi pobeda. Čitava parada. Cela svita došla iz Beograda na čelu sa prestolonaslednikom. Ne znam samo što stijakaš ovde sa mnom. I ti si pobedivac, što nisi tamo s njim. Na njima je vazda do parade, ni za što drugo i nisu. Mesto da brinu kako da
ojačaju odbranu, kako da oprave bolnice, kako da smeste ranjenike i bolesne. Jok, samo da slavimo. E tako su iste i Švabe slavile kad su uzele Beograd. Pa gde su sad? I šta oni ima da slave kad su bili protiv parade? Češat će se oni tamo gdje ne svrbi. Neka, neka. Ja. Pa dobro, dobro. Mamore, samo da si ti nama živ i zdrav došao ponovo u Struganik. Bilo kako bilo, mi Živojne pobedi. Emo još, kad mali pobedi veliko, kad slabiji pobedi moćnije, taj će biti surovo kažnjen za narušavanje zakona ovoga sveta. Zakratko se ova tišina slegla sam bio. Moj protivnik, Feldsajt majster Počarek, mora noćas biti grdno nesrećan čovjek. Nije ovo još gotovo. Nije. Mnogo ti o svemu brineš. Ja sam ti Palić. Ne umem da se veselim, taki sam rođen. Tako da sam ja nešto bitan. Evo vidiš ovdje na ovom ognjištu, tu ti je izgorela čitava jedna šuma. Neizmjerna energija sunca, neba, zemlje. I od cele šume ostade samo ovaj zadar, dima i čađi pod dubarima od džaklija. Pepeo smo bacili na gunjište, razvojio ga vetra. Ništa. Pa zar je čovjek večniji od hrasta i od bukve? A nije. Nije. Sutra ću zorom na majčin grob. Ajde. Valjevska bolnica, 1914-1915, sneg. E, dete moje, kad sam na kampu Santa Tomeo pročitala u novinama da je princip ubio Ferdinanda i Austrougarska uputila ultimatum Srbiji, ja sam zagrlila nekakav kamen kod Rijalta i zaplakala sam glasno kao seljanka iz Sićeva. A posle, kad sam krenula kanalom Grande, sunce je topilo kamene palate, a ja sam se do srca postidela od tupkanja mojih potpetica po ravnim i kamenim pločama Venecije. Ludački sam poželela da ponovo sa našim seljacima i volovima zagazim naš glib do kolena. Apis mi javi, ne vraćaj se u Srbiju, ostani tamo, radi za srpsku stvar. Da mi je naredio da zapalim Beč, to bih verovatno učinila, ali vratila sam se kući. Da, kad sam vas trebala u parku na obali Nišavea, vi mi kažete sutra u bolnicu. Kaže svim svojim drugaricama da im nadožda poručuje sve u bolnicu. Škola će nešto docnije početi ove godine. Nad našim glavama prošli njih odjednom i crkutaš vrat. Zamislite da uplašim. Bože, deta, što si ti tako smršala i mene? Kad sam se vratila iz Minhena sa studija, bila si još devojčurak sa kikicama. Sećam se, uzdrhtala sam od neke svetle začuđenosti u tvojim očima. A pogledaj sad, žena, ajde uzmi tu jabuku jedu. Opet bih ja u dobrovoljne bolničarke, nego šta? Pa šta bi ovaj svet bio da nije naših ženskih ruku? Naših pametnih i nežnih ruku? Kakav bi to grozan svet bio da nije naše ženske moći? Da utešimo nesrećne? Ajde uzmi tu jabuku, jedi, treba što više voća! Nego kažite mi, sestra Nadežda, zašto su ljudi toliko grubi, zli, samoži? Pa po dve noći ne spavam na svaki jalk po trčima, oni vređaju, viču, psuju. Zašto? Misliš li ti, dete moje, da mene ljudi nisu iskljubali? Da me nisu izgazili? Izranjavili? Ljudi, ne narod, ne. Narod je nešto svekoliko i večno, kao ova zemlja na kojoj je podana. A znaš li ti, dete moje, da sam ja u raskidenom grudnom košu gledala živo srce kako kuca,
gledam. Ne mogu oči da odvojim od njegovog drhtanja i slušam kako srce ječi. Lepo čujem. I sad ga čujem, to seljakovo srce, taj hrastov čvor, truda smonice. Ne bih ga slikala crvenom, ne. Pogledaj, pogledaj na ćilimotu vranu zelenu. Njom bih ga slikala. Kako bih ja samo jurnula? Kako bi se suno vratila u život gde se ne trpi ovolika patnja, gde se ne čuje muški jauki, buncanje tifusara, to naše postojanje. Ta kazna i ta krivica što smo Srbi i ljudi! Ništa ne ostavljam, neke skice, crteže, pozlaćeni ramovi, fuj! A želela sam da naslikam celu Šumadiju. Sićevačku klisuru. Sav Beograd sa Savom i Dunavom. Da naslikam puk, diviziju, prvu armiju. Pola naroda da mi stane na sliku, da razapnem platno od lapova do resnika! Kako možete da crtate tu gde se ne zna ni ko živ, ni ko mrtav? Ispravi se i gledaj. Vi obožavate Slavu. Volim Slavu. Slavu umetnika. A u neprosvećenom i sirotinskom narodu kome su važni jedino hleb i opanak, ponekad rakija. Biti umetnik znači biti smešan, šašan, lud, a povrh svega izabrati novu umetnost. Nova umetnost tamo gde su seljak i ćilim i vez jedino živa umetnost. E, dete moje, samo da mi oči ne popuste. Da mi je da nađem onu veru boju, onu podmuklu, ono što svakom zastane dah kad je pogleda, ono što sada vlada Srbijom! Sneg. Danas je prošlo 10 dana, kako ni mi, ni naša vojska, ne znamo ni gde je vlada Srbije, ni gde je kralj, ni gde je vrhovna komanda. Niti mi imamo vezu sa njima, niti oni sa nama. Mi ne možemo više ovako raditi na svoju ruku. Mislim da je potrebno da najstariji među nama uzme komandu nad celom vojskom, a to si ti, vojvodo Stepo. Bez saglasnosti vrhovne komande, ne možemo ništa odlučivati, ništa činiti, možemo se samo savjetovati. Ja bez, nemam ni prava, ni ovlašćenja bilo šta odlučivati. A zašto ne? Zašto ne bismo mogli preuzeti odgovornost za svoje trupe? Da, ne bih mogao da prihvatim tu ulogu. Mislim šta je komandanta Pešadinskog puka trećeg poziva predlažem da odavde krenemo kontraofanzivu. Kažem ti, ne mogu da prihvatim tu ulogu. Jer sad kad bismo okrenuli vojsku, to bi bilo isto kao da sednem za kockarski sto bez uloga. Na koju kartu digam? Na kartu Srbije! Na tu kartu se neću kockati. Ali,
pobeda pripada onima koji najviše veruju i u smrt, samo ne stajati. Imamo naređenje o povlačenju i to je za nas svetinja. Čime ste obezbedili povlačenje? Čime ćete hraniti vojsku? Čime ćete obući? Gde ste ostavili bolesnike ranjene? Pa znate li koliko vojnika imate u vašoj jedinici? Gospodine Vojvodo! Nisam ja kod vas na ispitu! Na ispitu ste pred Srbijom. Vojnici ne mogu ni da stanu, kamo li da se okrenu u ofanzivu. Jedan koji hoće, uvek je jači od dvojice koji moraju. Stepo, odstupamo, Stepo, kao da bežimo, pa svučemo sa sobom tolike topove i topovsku municiju, a nigde ne opali smo ni jednog topa. Pa ubeđen sam da bi ih ovde zaustavili. Prvi put idem, ne znam kuda, ovdje vojsko, ne znam gde. To što sam imao, stavio sam. Zeljen, Živojine Višić. Umoram se, Stepo. Nastavit ćemo onda sutra. Danas je već sutra. Za ono što je trebalo da uradimo juče. Zašto stalno krivite sebe? A koga da krivim kad sam ja to učinila? Nemci zapalili su kuću i njega odveli. Boli me glava. Mislili su da hapse generala Mihajlovića, tako im se Aca predstavio da bi Draži dao vremena da ode na Ravnoj Gori. Tu smo bile ćerka i ja. I pokupile smo stvari za Beograda. Acina žena Milena otišla je u štab u Valjevo i tu su je dali pisma. Draga moja majka, ne mogu da umrem, a da te još jedan put ne poljubim u mislju. Užasno mi je žao što ćeš ti stara i nemoćna da patiš. Ti znaš da sam ja hrabar. A hrabrima nije teško umreti. Kao da se đavo igra sudbinom, a sve smo je dali. Reci našima neka složno guraju napred kroz život. I neka budu dostojni potomci Vojvode Mišića i tebe, koja si bila junak žena. Zajedno samo pogubit će majora Ivu Fregu, Slovenca. Silan junak. Draga moja slatka majka, vreme brzo prolazi i približava se kraj. Vidjet ćemo se kod našeg dobrog tata. A i pravo je da ja kao ratnik odem prvi k njemu, gde ćemo vas polako sve dočekati. '56. godina. Zgarište, spaljene kuće u Struganiku. Samo posle reci kako si siromašna žena. Ovamo ponela u koferu pola Beograda. Znaš šta? Joviša, ti kada nikad na krfu nisi bio, kad misliš
da Beograd možda stane u kofer. E da znaš samo, ja ti u Beogradu nisam bio još od rata. Neće moja noga više kročiti tamo u tu ludnicu. A Boga mi, i usta bi mi se osušila dok bi redom ispljuvo one bednike na vlasti. Ja, ja, žališ se ti nešto teško ti u struganiku. Sve ti miriše na jabuke i šljive. Ptice pevaju. Ja, ja, ptice, pa jedino ptice i pevaju, mi ostali kukamo. Evo ti. Ovo ti je sad struganik, jedno veliko zgarište, to ti je to. E, a cveće? A pa cveće imamo, imamo. Eno ti tamo u dvorištu, puno hrizantema. Jebem ti hrizantema. Ona moja ljubinka propukala. Što kod tebe nikle, a kod nje nisam. Posle me terala da sadim prkos. Ejo, nije se ni to primilo. Neće u struganiku više ništa da uspije, ništa da se pivi. Pa to ti je. A meni je uzeli svu zemlju. Materi, njihovu. 50 hektara nake zemlje je bilo moje. Sad zadruž. E da Bog da je izgorela i zadruga i svi oni unutra. Jer samo dušu da nam uzmu, pošto nam je jedino to i ostalo. I kuću što ću, evo, od stare dane. Sedim ovdje i čuvam ovce. Čuvam ovce jer bokoza nema, boko ubijali drugo. Kaki klinac drugo i govna komunistička. E, oni šta, oj, oni šta. Ništa, tebe ostalo. Hvala baš, polja prazna, unutra šup. Nisam ja. Dolazim od kako. Ja, ja, znam. Od kako je Živojin, Bog da mu dušu prosti. Ej, uzam, uzam. A tad, kad je to bilo, ja sam tebe pogledao, očekivao sve, sad će mi ja Luza doći. Bar da se zajedno isplaćemo. A tebe ne, moram nešto da ti priznam. Meni uvijek dođe nekako lakše, kad pomislim kolike su tvoje muke. Mada i meni sad sve propalo. Nema više nija čemu da se radim. Dok? E, ja ti znaš da je njega ceo Beograd ispratio. Nekad si po sahrani vidi koliko je veliki ljudski trag ostavio život. A sve novine su pisale da su mu posljednje reči bile situacija na frontu povoljna. Neprijatelj odstupa na svim pravcima. Zim tako rekao. Ne, tako, rekao, moliš. Ja. Samo mi stego ruku i sklopi oči za ove. Ja neće ti reći to kad umijem. Divno mi cveća, gospode Bože! E, jesi našla kad ćeš Boga da pominješ? Pa drugo je komunisti i njega sad dekretom zabranili. Joj, kako je lepo cveće, joviš, da! Sad ti tu ima Luisa lepo, šta je s tobom? Jesi ti našto pomutio? Ama, sto puta sam ti rekla nisam više Luisa. Sad sam Magdalina i pravoslavko, ima oca i sine i svetog duha, amin. Ako su duhovi u pitanju, odo ja do Ljubinke da ti smuti neku malu žuru. Ama, krštena sam, joviš. Dobro, hvala. A izgleda da je stvarno pomogao. Pomogao. Tebi Bog pomogao. Ja. Pa sina ti jedna od ubiri. Drugi ti umro u lovu. Treći nesličnik samo što se vratio sa golog otoka. Muž ti je umro zbog ovih bolesnika na vlasti. Hoće oni da prave kraje u Srba, Hrvata i Slovenaca. Pa lepo im je Živojin govorio, odmah čim se vratio iz Zagreba, nemojte se ljudi mešati s Hrvatima. Svako tu svoju guzicu čuva. Ali o, ludi Srbi, onaj naš prestolonaslednik, hoće oni da udovoljavaju Evropi. Evo im Evropa sad. I evo i njemu Marseja može se zakiti. Ja da ti kažem, da te malo podsjetim kako ti je Bog pomogao. Sve to Joviša prošlo. Prošao moj život. Čekajući kad će da neko prestane da nam radi o glavi. Ma jo! Ali kako lepo miriše ovo cveće. Eto sad.
opet sve. Pa ženo Božja, ja tebi objašnjavam kakva je posložena politika bila. Oni su mislili da će tako da smire Balkan. Ama ko oni? Pa što kako oni? Ko? Oni, Englezi, Italijani, Francuzi. I Rusi. I Rusi, svi oni. Sjećam se sve s kojim govorio. On čovjek nije dao da nam Evropa pravi državu. Veli Živojin, veli, ako danas damo da nam neko nešto pravi, pa taj će sutra imati pravo to isto da razvali, da razruši. Ako sad dopustimo, pa ima da nam uzimaju meru do kraja života po svojoj želji, nakon ćete po svojoj potrebi, po svom interesu. Ima da izbrišu srpsku granicu za koju smo toliko krvarili i ginuli. Srpska granica ima da bude u rukama Sotone, a Sotona će stalno da proverava našu izdržljivost, da meri našu snagu, da ocjenjuje našu odanost. I eto car, došao đavo po svoje, a veselog Živojina svezalo za postelju. Nervirao se čovjek, nervirao koji naši ludi političara i diplomata i na kraju. Šta će? Uvijek je imao. On je samo umoran, zaspao. Nije Luisa zaspao. Živojnje, svi smo od muke i od jara. Pa vidim ja, Beograd počeo se ima da pije moza. Jesi ti sinovi možda zaspali? Svi su gore kod njega na radost i na pravdu. Samo ja da spakujem kofer i odo ja. A evo kofer ti spakuje. Už slobodno ideš, srećan ti put. Samo ne znam, da li ti znaš kako se gore stiče? Isto kao do ovde. Život nikad ne prolazi, samo menja oblik. Pa ti vidiš da se cveće diglo iz pepela? E to za cveće ti, Ljubinka, neće oprostiti nikad. Kao da su ga juče odveli. Koga misliš, Aleksandra? Dalje je mučenikom vatra ostala. Stavili smo Eli, Olga, Anđa, njegova Milena, ja i četa vojnika. Došao Draža da razgovara s mojim sinom. Generale, Bog da ti duši prosti. E, nije ti taj general ništa bolji od tita. Nemoj Luisa, molim te, nemoj njega dirati, molim. Sve to politika, mili moj, tu život nema cenu. Nemoj, ovaj je vodio Acu da vrati moral njegovoj vojsci, kao što je Tito zvao vojnu zbog svoje vojske, onda je Tito Dražinu decu vodo po mitincima, a onda ih poslao na Goli otok. Neka. Narod slepo veruje ono što čuje. Jebem te, ljudi, jebem te. A nema, ja sam tebi govorio sam ti, Luisa, pa kod nas nema rata dok ne udari brata, e to ti. Šta ćeš ti sad? Jel te to ljubav da Crvenoj armiji naterala? I ti nećeš daleko sa tim tvojim. A reci mi, šta ima to loše sa kraljevom vojskom? Nije to nikakva kraljeva vojska. Ti i ja smo ratovali sa Živojinom u pravoj kraljevoj vojsci. Kad smo još bili braći. Legle, a danas nismo braći. Ne znam da li smo. To što ti nazivaš kraljevom vojskom, to su samo parčići. To nikad neće biti celina. A vi ste mi ta celina. Ja samo služim budućoj državi. Protiv tebe, brate, neću. Nećeš nimati priliku. Mani se, Draže. On izdao narod, čuro je sa Nemcima. Ne kaže se Draže. Kaže se generala Dragoljuba Mihajlovića, komandanta jugoslovenske vojske u otačbini, vrhovnog komandanta kralja Petra II. Karađorđevića. Šta bi ti sad otac rekao? Ne bi rekao da sediš kući da čutiš, da čuvaš sestru, majku i Milenu. A ne da dopuštaš da ti drugi koriste. Umukni! Jesi li zato došao? Da mi soliš pamet? Budit ćeš se. Pa neka i probudim! Neka znaju da nam izdajnik ušao u kuću. Ja sam tako odlučio. A to što sam vidio u Sovjetskoj Rusiji,
ti, brate, nisi u stanju ni da zamisliš. Ušla je tebi ta revolucija u krv, još u Rusiji. Reci mi, brate, što si bežao odande kad već kažeš da si tako veliki? Ja ti to govorim, brate, da se spasiš. Večeras, tvoja je glava vrednija nego moja. Ti da imaš, ti bi je koristio. Idem! A ti poljubi sve kući. I ne spominji da sam bio. Samo ih poljubi. Siguran sam da si to zaboravio da činiš. Idi, izlazi! Nisi ti ni za cvećara. Džaba si onaj London išao, pa nisi umeo da ga vidiš, nesreća jedna. Zbogom, brate! Sjeti se i našeg Radovana, on je sad u logoru. Neka me Anđa pomene u pismu. On je sad sam i daleko od doma. Majko! Majko! Danima nisu stizala pisma, sad evo krpa. Znaš li koliko sam se radovala samo da stignu? Srećom, stigla su. Jesu li sva od Radovana? Pa jesu, Lenica, naš je bilo Radovana. Sad šalje samo na jednu. Otvaraj, Anđice, pa to je kao da nam je brat išao, otvaraj. Dragi sestre, stigao mi je vaš paket. Mnogo cigara mi se pokvarilo od slanine, ali ne manje. Samo kada mi je stigao miris struganika. Ljubite, majici ruke. Ovde sa Veljkom slušam koncerte preko razglasa, božanstveni su. Svi smo zdravi i veseli. Puno pozdrava od vašeg Radovana. Daj mi sledeće, ne mogu da izdržim. Ostavi, to je za Irmu. Neće si Irmu. Draga Irma, četvrti sam stigao u novi logor. Mića dolazi kasnije. Prošlo je 2 godine od kad smo se rastali. To mi sve teže pada. Ovde je jako hladno i pada sneg. Premešten sam iz Nirberga u Hamelburg. Da li je Duda položila svoje ispite? Kako jaca. Do mene stižu neke vesti da su ga videli u Jažinoj pratnji u Bosni krajem 43. Ne znam zašto bi se Aca mešao, to ne liči na njega. Lekar je dolazio. Standardna procedura za nove logoraše. Još sam dobro zdrava. Oni ne znam. Možda je tako bolje. Malo mi je ljubi od njegove. Ako bi samo što še bilo. Brinem se za njegovo zdravlje. Eli, ne brini. Sam je rekao da je to samo standardna procedura. Ajde, čitaj sledeće. Joniša! Joniša! Ti znaš da je moja znao što se sprema draži. Luisa, šta ti je na mene baš? Ti znaš da je moja dolazio da upozori Acu. Sa golog otoka? Kad je Aca bio živ. Otkud ti to znaš? Sanjala sam. Ma pusti, Luisa, sanjala. Pa ljudi svašta sanjaju. Kaži mi, je moja došla da upozori Acu? Ne znam ja ništa. Šta je on teo? To je bilo po noći, a sledeći put sam vidio te kad se vratio s robijanja. Šta je onda bio? Juša! Bilo je strašno pogledati. Ličio je više na vet nego na čoveka. Obećao sam tada neću nikom ništa reći i ćutao sam dosta. Ne daj Bože nikom tog golog otoka. Kaže, naprave špali i onda što jače, u glavi, u bubrezi,
Sud! Udri bandu! Udri Vojvodinog sina, a voju su najviše tukli i muče. Eto, rekao sam. A nek mi sad oprosti. Kako sad ovo je? U Beogradu je. Čuti. Radi. Nema ni jednog parka u Beogradu da on i njegov kolega Mrkušić nisu uredili. A drže ga za običnog službenika. Nemoj, Luisa, nemoj da se sikiraš. Preživjet će naš cvećar i tost. Hoću da mu naberem ovog sreće iz Struganika. E, moj ojša, ti si meni uspio da vratiš suze. Šta kažeš? Tukli mi Voju više zato što je Vojvodin sin. Nemoj, Luisa, nemoj više, molim te o tome da pričamo, nemoj. Prošao je tako ili bio naj. Voja je uvijek išao srce. Išta on učenik nije znao. Al to ga je na kraju spasio. Vidio sam to po susretu sa Milunkom Savić, odmah posle rata. Dotad sam možda i nešto sumnjao. Al od tad nema više ni reći. Samo ne znam šta je strašnije. Da li to što su nju ženu, heroja sa Solunskog fronta, sa tolikim odlikovanjima, posle rata tako ponizili, tako gurnuli da čisti po beogradskim kafanama i klozetima. Ili je gore to što su Vojislava, Vojvodinog sina, tako prebijali, tako mučili. Majora Belilovića, komandanta posljednje odbrane Beograda, odmah posle rata, kad se vratio iz logora. Ej bre, majora Gavrilovića vodili su kroz Beograd kao maru, pljuvali ga, tukli, bacali se kamenjem po njemu. Železničke stanice do Slavije. Da što više naroda vidi, majku jebem poganu. Čeri moje! Čeri moje! Liza, šta ti Liza? Anđa! Anđa prođe! Prag! Eli! Eli nikad nije dala da joj vidim suze ni kad joj je muž poginuo. Oga, Joviša, ona nikad nije tražila više od onog što imamo. Ako ih je Bog poslao na zemlju, poslao ih je kao anđela da nam vidio rane. To su moje kćeri, Joviša! Ništa, samo sam htio da čujem kako će da zvuči kad te Živojin bude gore zvao. Nije to važno. Vera je važno, Joviša. Velika si ti mučenica, Luisa. Niko to nikad neće ni pomenuti. A ja ljubim sve rane koje su me dobre, dobra. Još. Vidi ti kako je lepo vreme, a kraj jesen, ja? Još malo će biti topli dana, a onda će dugo kiše. Pa će onda snegovi i vukovi. Ja. A bolje onda ja da krenem pre kiše. Čeka mene moj razgovor. Nećeš li? Sjećam se samo jednog bala, Joviša. Od svega stvarno ja se samo njega sjećam. I muzike.
Magdalena! Magdalena! Večeri, na ovoj divnoj baži, na poklonu gradu i želim da se zahvalim saradnici na projektu. Imamo večera specijalnog gosta, to je Tamara Jakovljević, naš postdiplomac dramaturgije u Moskvi, koja je učestvovala u stvaranju ove drame. Tamara je ovde, ja je molim da dođe ovde da i pozdravimo i pisca ove drame.